Dakle, potpuno se ta oštrica koja treba da bude upravo na farmaceutskoj industriji, za koje je i profesor Račić rekao da u Americi od 86. godine ne isplaćuju vam ništa. Dakle, poreski obveznici Amerike isplaćuju. Oni imaju program nadoknade štete nakon vakcinacije. Dakle, šteta postoji čim je neko nadoknađuje i do sada je to preko 4 milijarde dolara. Ali to ne radi farmaceutska kuća, nego radi država, odnosno ljudi. Dakle, isti taj čovek drži predavanja, banalizuje uopšte taj pojam farmaceutske mafije i to bi bilo manje zlo nego poziva, odnosno agitira na jedan otpor ljudima koji propituju njegovo poslovanje. Poslovanje CDC-a, recimo, kad je Kennedy došao, bile su neke demonstracije, neko je možda uputio neki kamen ili šta god put CDC-a i on je to iskoristio u jednom predavanju da kaže kako je to napad zapravo na sve nas, kao struku, i da mi moramo da budemo zajedno protiv tih nekih, rekao je otvoreno, i antivaksera, koji, eto, sad hoće nešto njih da linčuju i tako dalje.